Šta ima na ovom zoološkom vrtu? Jelena, kaži. Novo u zoološkom vrtu i ne baš toliko novo, pošto je već 6 meseci prošlo, jeste mužak persijskog leoparda koji se zove Simba. Simba je došao iz Rima preko jednog programa EASE, odnosno programa za razmnožavanje ili uzgoj strogo zaštićenih životinskih vrsta. Tako da je Simba došao sa tim zadatkom da se spoji sa Lajlom, našom 9-godišnjom ženkom, i da, ako se ona njega prihvati i bude dobro, oni dobiju svoje potomke. Na loma, kada pogledate, svima manje, da? Glavu ima puno manje, baš se vidi. Veže.